zove. Mali Marko. Halo, dobar dan, ovde Marko. Da li vi imate tretman za mršavljenje? Imamo, naravno. A da li kod vas može svako da smrša? Znate kako, mi imamo različite programe za mršavljenje, u zavisnosti od svačeg, da kažem tako, problema. Ali ja ne pitam za sebe. Dobro, a za koga pitate? Za Dobrivoja. Pa ne znamo kako možemo da pomognemo Dobrivoju, osim da zakaže konsultacije pa da dođe da ga pogledamo. Sad ću da vam kažem, moja baka na selu ima prase Dobrivoja i on se stalno goji. Ja sam čuo, ako se mnogo ugoji, da će da ga prodaju u mesaru, ali ja njega jako volim i zato hoću da smrša, da ga ne prodaju. Aha, dobro, to je baš lepo od tebe. Koju dijetu preporučujete za njega? Nultu dijetu, da ne jede ništa. Onda će da crkne. Neće, nek pije vodu. Važno je da ne dehidrira. A da li mu preporučujete neke fizičke vežbe? Pa može. Sve zavisi u kakvim on uslovima živi, znate. U životinjskim? Pa, verovatno mislite na te praseće životinjske uslove, jel da? Da. Aha, pa dobro, nek on radi to i dalje što radi. Prijatno. Uz osmeh. Život dobro zvuči.